Vodane, dobar dan. Dobar dan. Ja sam zvao i hvala vam što ste došli. Naime, evo nas kod semafora i za nas je pravi kolaps. Saobraćeni haos i dobro je da se do sada nije nešto desilo. Razlog je da je nešto u elektronici na semaforu pokvareno i ekipa ne radi. Ekipa koja to radi iz Niša, tako su nam rekli u komunalcu, za 7 do 10 dana to može popraviti. Da li ste preduzeli neke mere i gde su ovde saobraćajci? Pa što se tiče samog kvara, ja mogu da kažem da smo mi dobili obaveštenje od komunalca da je u pitanju malo teži kvar na instalacijama, konkretno na upravljačkom kompjuteru celog ovog sistema, s obzirom da se radi o staroj tehnologiji semaforu starom 20 godina, mali je broj servisera koji još uvek radi sa takvim uređajima, tako da će to biti sigurno 7 do 10 dana na servisu. Do otklanjanja kvara raskrsnica funkcioniše u režimu postavljene saobraćajne signalizacije, a što se tiče prisustva saobraćajne policije, komunalac je obavestio nas, obavestio i saobraćajnu policiju. Mi smo danas uputili zahtev saobraćajnoj policiji da makar u vršnim periodima kada je najveća frekvencija saobraćaja bude prisutan saobraćajac, policajac koji će regulisati saobraćaj i sada je na njima da se odazovu. Evo, čujete reakcije. Jeste, ovo je najfrekventnija raskrsnica u gradu, tako da sigurno ima i zagušenje. Evo da pogledamo zajedno, pogledajte sad ovo. Ko će sad, evo, gledajte. Ovi stoje tamo, ovaj stoji ovde, ovaj stoji ovde, ovaj tamo. Pravilo desne strane. Pravilo desne strane, odnosno prvo saobraćajna signalizacija, pa onda pravilo desne strane. Međutim, s obzirom da su i sami ljudi navikli da ovde ima semafora, malo ko i vodi računa o saobraćajnoj signalizaciji, jer su navikli da funkcionišu na osnovu semafora. Tako da sigurno dolazi do opasnih situacija i u ovom slučaju je prisustvo saobraćajne policije, kažem, makar u vršnom periodu neophodno. Ma dobro, ali znate kako, samo da vam kažem, pilot iz godine u godinu, vi to dobro znate, ima sve veći broj automobila. I ovde je kolaps od jutra do mraka. Prema tome, ne samo u dva, kako li će biti u dva, ne znam. Malte ne je cela raskrsnica u toku celog dana u vršnom periodu, s obzirom da je u centru grada najprometnija. Apsolutno, ceo saobraćaj u Pirotu se odvija kroz ovu raskrsnicu, tako da još jednom kažem, prisustvo saobraćaja. Danas zvanično dopis, odnosno molbu saobraćajnoj policiji da budu prisutni ovde na raskrsnici kako se ne bi desile neželjene situacije. Za sada se nije desilo, što je dobro, ali s obzirom na stanje kako je, neophodno je da saobraćajci budu ovde. Neophodno je i popraviti semafor. Mi ćemo i u budućem periodu razmišljati o zameni semafora s obzirom. Kao što sam rekao, radi se o starim semaforima koji su jednostavno odslužili svoje, što bi se reklo, tako da ćemo verovatno u nekom skorijem periodu ovde ugraditi i savremeniju tehnologiju koja će se manje kvariti. Vama hvala, čućemo se u ponedeljak, ja se nadam da će se obraćajci sutra, subota, sutra će biti još veće kaosa, budu ovde i usmeravaju saobraćaj. Ja se nadam, s obzirom da je subota bijačni dan, ovde velika gužva, mada kao što ste i sami rekli, gužva je svakodnevno, tako da još jednom kažemo, molimo saobraćajnu policiju. Pa ne znam da li treba moliti ili za dobro građana pozvati da dođu. Pa dobro, treba razumeti. Oni ne mole kad kažnjavaju. Pa da, ali treba razumeti saobraćajnu policiju. Puno, kao što ste rekli, veliki je broj vozila, saobraćajna policija je ograničena sa ljudstvom. Verovatno i oni ljudi ne znaju gde će kretiti. Dobro, hvala vam što ste došli ovde, na ovakav način smo koliko toliko pomogli, ali da ljudi ne mogu se snađu, to je zaista teško i svi su oprezni i svi vode računa i gledaju i levo i desno da ih neko ne udari. Tačno, ja bih apelovao ovom prilikom i na učesnike u saobraćaju da kada već semafori nisu u ispravnom stanju, poštuju, postavljaju saobraćaju. Oni ljudi vode računa, evo pogledajte, svi ovi su sastali i strepe da ih ovaj ne udari sa ove strane, evo ga, vidite. Užasno je stanje. Pa jeste. Ovako ja se ne sećam da je nekad bilo. Pa nije, s obzirom da uglavnom semafor je do sada bio u ispravnom stanju, ali opet kažem, stara je tehnologija, počelo je polako da se kvari i morat ćemo to da menjamo.